A večeras su 9 sati, Insider uživo. Tema je, kao što ste već vjerovatno čuli, Luka Beograd. Gosti su ekskluzivni biznismen Milan Beko, ministar Oliver Dulić i pravni zastupnik grada Beograda Strahinja Sekulić. S nama je Jugoslav Ćosić, voditelj emisije. Jugoslave, kako Insider uspeo da obezbedi ovako zaista ekskluzivne goste? Hvala ti, Živana. Uvijek kad su u pitanju tako ekskluzivni gosti, razgovori nikad nisu jednostavni, naprotiv, komplikovani su i teški, ali pošlo nam je naravno za rukom. To je slučaj i ovaj put, ali podsjetit ću naši gledalci da se Insider i ranije u serijalu Službena zloupotreba bavio veoma detaljno pričom i kontroverzama u vezi sa Lukom Beograd i ulogom državnih institucija u to i mnogim drugim prodajama i privatizacijama, i verujem da su naši večerašnji sagovornici razumeli i prihvatili da je zbog svega toga Insider uživo zaista pravo mesto za razmenu stavova i pogleda na sve te kontroverze. A Jugoslave, s obzirom na temu i na to ko će biti u studiju, da li očekuješ žestoku polemiku? Da, naravno ima puno kontroverzi u vezi sa Lukom, ali i osporavanja zakona, i siguran sam da je ovo dobra prilika da vidimo, da kažem, najrelevantnije ljude koji su učestvovali u ovoj priči i da od njih dobijemo prvi put u ovakvoj jednoj emisiji uživo odgovore na neka veoma važna i zanimljiva pitanja. Priča o Luci Beograd inače veoma komplikovana i u njoj je osim kupaca učestvovala i država sa svim svojim institucijama, i da bismo je učinili jednostavnijom i zanimljivijom, večeras na realizaciji ove emisije učestvuje kompletna ekipa Insidera. Pripremili smo inače i nekoliko dokumentarnih priloga u kojima će naši gledalci imati priliku da čuju i glas Brankice Stankovića, ne samo tvoj, pa ako se eventualno ponegde budeš pitao šta ti se desilo sa glasom, da znaš da nije tvoj. Inače, siguran sam da će večeras u tom razgovoru biti i nekih ekskluzivnih i novih vesti. To su sve jako dobri razlozi da preporučim našim gledalcima da večeras između 21 i 23 budu sa nama. Obavezno. Hvala, Jugoslave.